Red radi pisanje. Zen, inspiracija i neću kući. Igra i disciplina. Mislim da je jedna od najkorisnijih stvari tokom cijele ove nedelje koju je većina ljudi shvatila, počujem tu naravno i sebe, a to je da je pisanje rad. Ne postoji pravilo, da zapravo svako ima neki svoj sistem po kojem radi, koji mu odgovara, ali da je suština svega rad, red i disciplina. Ono što je meni nekako najznačajnije i na čemu ću definitivno da radim kad se vratim kući je to rad svakog dana. Ne treba da se plašimo praznog papira, odnosno Word dokumenta, jer očigledno inspiracija ne postoji, očigledno mora da se radi na tome što će da izađe. I kako onda radiš? Tako što sedneš i napišeš prvu rečenicu, možeš da obrišeš. Danas je Ante na svojoj radionici rekao da je papir izuzetno lak, da je to jedna od najlakših stvari na svetu, ali da je najteža stvar na svetu naterati čoveka da okrene taj papir. Odnosno da kada napišeš jednu stranu, kako ćeš ti nagovoriti svog čitaoca da on zapravo okrene i da prečita ono što je na drugoj strani. I meni je to onako ostalo najupečatljivije kao nešto o čemu moram da razmišljam da bih napisala dobru stvar. Nisam došao sa očekivanjem da ću uspeti da napravim nešto za roman, a da će biti iz ovog prostora, ali onda sam bio razuveren. Pisao sam pesmu i mnogo su mi pomogli mentori. Stvarno dosta u tom navođenju šta da napišem. I mnogo toga što su pričali mentori, ovako iz njihovog iskustva, iako je to daleko od onoga što ja radim, mi je mnogo pomoglo i siguran sam da će mi pomagati i dalje u radu. Sve o svemu prelepo iskustvo. Ja sam pisala o nama, o svima nama. O nas 12, o tome kako smo se našli. Ta pozitivna energija je bukvalno upečatljiva u cijelom mestu. Mi smo baš pričali o tome dosta, tako da nas sve to pokreće nekako, inspiriše i onda i sve to je zanimljivije 300 puta nego da smo na nekom drugom mestu. Ja sam oduševljen tokom misli ovih ljudi i čitali smo svi u krug, ali mislim da čak neki razgovori da su uticali međusobno sigurno na to šta je nastalo ovdje. Moment koji je meni bio najupečatljiviji zapravo nije jedan moment. To su svi momenti u kojima je nas 12 zajedno. Nekako cijela ta atmosfera, energija koja je u vazduhu, to je baš nešto o čemu smo svi pričali. Koliko smo svi različiti, privatno se bavimo različitim stvarima, a pisanje je ta jedna nit koja nas povezuje i to se prosto osjeća u svakom trenutku, bilo kad smo na radionicama, bilo kad igramo asocijacije i padamo od smeha svi zajedno. Nisam siguran da se ovo stvarno kao dešava ili je moguće da mi je non stop kao omiljeni trenutak. Meni je omiljeni trenutak bio kada sam otkrila da je Stefan zapravo momak kog sam ja videla da je nekoj devojci napisao pesmu u kojeg sam se ja zaljubila tad. Kako smo nas 12 različiti međusobno, tako su svi prodavači dosta različiti, imaju totalno drugačije poglede, mislim, preklapaju se negde, ali imaju totalno drugačiji pogled na svoje stvaralaštvo i na svoju umetnost. Tako da mislim da od svakog od njih možemo da ukrademo neki delić tog zanata. Meni je prije svega najlepše od svega taj utisak što smo mi bili sa njima drugari već par dana. Družili smo se svi nekoliko dana, pričali bez radionica. Sa Anom Marijom smo odmah ušli u pisanje. Ja mislim da je to jako dobra stvar što smo prvi dan imali nju i što smo prvi dan nekako dobili tu neku temu o kojoj ćemo da pišemo. Mačera je neko na čiju smo poeziji mi svi odrasli. Drago mi je da je neki idol iz detinjstva dokazao još jednom posle 19 godina od kad sam prvi put čuo njegovu pesmu da i dalje ima isti nivo bistrine, izraza, upotrebe reči, vokabulara, citata i da i dalje ima mnogo toga da kaže. Nisam očekivala od njega da će imati toliko drugarski pristup. Futro me fascinirao, neki su ovdje i plakali. Nisam jedina koja je plakala, nisam jedina koju je izmenilo to predavanje. Meni je zapravo omiljeni trenutak bio trenutak kada sam plakala, kada je Futro na svom predavanju pokazivao neki plakat koji ima nekakve veze sa Jugoslavijom. Apsolutno sam ostao zapanjen nakon te radionice da je neko ko apsolutno ne dolazi iz nekog sveta koji mene lično pomeri van sebe, što je uglavnom ili muzika ili pisanje, da takav utisak ostavi. Od Filipe dobio sam neki drugi ugao pogleda na književnost. Mislim, uvijek mi je zanimljivo kad nađem nekoga ko voli da čita i ko je baš strastan čitalac, a njoj je to posao, tako da mi to otkriće veka.